Sad ću direktno pričati o iskustvu kako sam uspeo da spustim sobstvenu dioptriju sa minus 12 na minus 8,5 i prirodnim putem, vežbama, znači alternativnom metodom bez operacije. E sad, prvo mora čovjek da veruje da je to uopšte moguće. Jer posto se danas govori da to ne postoji šansa, a ipak postoji. Najpre da kažem da sam bio na radionici trening vida i da sam tamo naučio vežbe koje primenjujem i da su mi one pomogle. Ali pre toga mnogo važnije su misli koje govorim sebi, motivacija koju imam i kako je uopšte došlo do svega ovoga. Ja sam pre nego što sam krenuo na bio na toj radionici, ja sam pomislio u glavi, Bože, pa nemoguće ako mi se toliko godina pakovala određena dioptrija. Nemoguće je da ne može da se otpakuje. U smislu, ako ide napred, može da ide i nazad. Ako ide gore, može da ide dole. Naime, pratite. Znači, ako ide u jednom smeru, mora da može da ide u drugom smeru. Neophodna je vera da to ipak postoji. Sad, ta vera tokom celog seminara mi je bila pomešana sa sumnjom. Kako bih vam rekao, velikom sumnjom. Da li to postoji mogućnost, da li ne postoji, da li ja sad zavaravam sebe, da li ne zavaravam. I jeste vi nekada došli kod optičara, odnosno oftalmologa, i da je on vama rekao ili ona, pa nosiš ti mnogo jake naočare, daj da mi tamo dva broja manje. Jel to nekad rekao? Jel to, znate nekog ko zna nekog, ko zna nekog, da je optičar ili oftalmolog to njemu rekao, ili njoj? Ja ne znam. Niti verujem da i osoba takva postoji na ovom svetu. Možda postoji, ali ja ne poznam. Niti znam ikog ko pozna. I zato je ovako, da kažem, on dosta kontraverzna tema, ali morate da uzmete u obzir sledeće, miopija, to jest minus dioptrija, to je mana oka, to nije bolest oka, jer ako imaš bolesno oko, onda možeš da ga lečiš, znači oftalmolozi i tako dalje, sve kapljice, lekovi, ludila i ostalo sve što ide u tu priču. A ovako, kako bih vam rekao, kad nosimo naočare kao što ja sad nosim, to mi je kao da nosimo, bar tako doživljam, ko neku štaku. Znači, ti nosiš štaku, ona ti pomaže, ali ideja je da odbaciš štaku. I da ti više štaka ne treba i da hodaš sopstvenim nogama. Jer postepeno ide polako, polako, teško je, zato što, ne znam, onda pridržavaš se na nju, pa postepeno onako ideš na svoju nogu, pa ono teško, pa ne ide, pa boli, pa ovo, pa ono i onoga, ono, kako se oporavlja, ako je bila polomljena, ispravlja se, popravlja se, vežbama, i na kraju opet prohodaš i sve bude kako treba. A što ne bi bilo to i sa očima? Hvatam analogiju. E sad, neko će reći, pa nije to isto. Otkud ja znam da li nije isto? Probat ćemo, testirat ćemo, vežbat ćemo. Pokazalo se da ima neke sličnosti. I drugo, nekako kao teretana. Kao da su ti očni mišići zabašureni. Da niko se njima ne bavi. Vežba se, ne znam, biceps, triceps, gluteus. A niko se ne bavi očnim mišićima. To nikog ne interesuje. Što mislim da je skroz pogrešno. Jer i oni su važni, tako. E, od tog, znači to mi je bila neka pretpostavka, to su neke misli i motivacija kojim sam se vodio, čak i pre nego što sam krenuo da, na tu radionicu. I da to ipak ima šanse nekako da se, ne znam kako, ali da ipak ima šanse da se preokrene. Tamo sam naučio vežbe koje sam naučio, i šta mi je najbitnije u celoj priči što sam tamo shvatio? Ti moraš, pored vežbe, da nosiš slabije naočare od onih koje nosiš. Znači, koje ti pripadaju. Znači, ne možeš ti da nosiš iste naočare i da se nadaš nekom napretku. Ne, ti moraš da nosiš slabije naočare. A ja sam imao minus 8 na desno, minus 8,5. To su mi bile prve sledeće naočare koje sam imao. Znači, te tri od minus 12, zvanična dioptrija, poslednje merenje,
Ja sam, znači, skočio sa te na ovu dioptriju. E sad, šta je u stvari najbitnije? Najbitnije su te slabije naočare i da idem što češće bez naočara. E sad, ti sa minus 8, minus 8,5, teško to ide. Boga mi teško, nije to uopšte lako, znači vrlo je to sve, nije bistro, znači to je ozbiljna dioptrija, visoka dioptrija i teško je. Ali to je suprotno optičar, odnosno oftalmologu koji kaže treba da nosite naočare da se što pre naviknete. Jer on uvek kad vam daje, daje vam više dioptriju i tebi bude onako jako, sećaš toga. Znači uvek ti bude jako i kako ti je jako, on kaže navići ćeš se za par dana i ti se stvarno navikneš, ali posle kad se navikneš onda ti, da kažem, omali, odnosno kraće i treba ti posle nekog vremena viša dioptrija. Sad, koliko je to vreme, to je sad pitanje kod svakog je drugačije, ali navikne čovek i postane mu mal. Navikne se čovek na tu štaku, srodi se i postane mu to normalno. A treba da ide u kontra, znači da bude neprijatno, jer u stvari, iz moje perspektive, to u mozgu stvara, ti kad imaš, kad skineš naočare, tebi nije bistro, ali vremeno mozak nekako ne trpi to nebistro, nečitko, nejasno. On hoće da to ispegla. On hoće da to napravi bistrim, ali jednostavno ne može odmah, jer nije ni ta dioptrija, meni je ova dioptrija minus 12 se pakovala 33 godine, znači ja od petog razreda osnovne škole nosim dioptriju i odmah sam dobio minus 1 i svake godine mi se povećalo po 1, znači za minus 1, minus 1, minus 1 i tako dalje. Ja sam u, na kraju osnovne škole već imao minus 5-6 sigurno. Vidim po starim onim receptima dokle sam stigao, kako je to išlo i tako dalje. Tako da u tom smislu daleko sam ja odgurao što se tiče toga. I video sam da ti savjeti koji su mi davani nisu dobro mi doneli uopšte. Znači naprotiv, vrlo su mi štetili. I vežbe, znači koje sam tamo naučio, su to sa kanapom, to jednog prilinkova ćemo raditi. Znači kanap, ali to se radi 10, znači on tebi treba možda 5 minuta za tu vežbu, a radi se 12 do 14 puta dnevno, što je ozbiljno, znači ti trebaš često, na nekih 20 minuta, pola sata, sat, dva, kako stigneš, ali ti trebaš to da uradiš za ceo dan, a treba da radiš na dnevnom svetlu. E, to je problem. Znači, nije lako. Druga vežba je točak, to se nešto gleda, to može i pod ovim, za astigmatizam, ali može, znači 8 do 10 puta, može i pod veštačkim svetlom. To je manje više u redu, ali ovo sa dnevnim, to je najbitniji deo, znači taj sa, za mene sa kanapom, jer ovi što ima ispod minus 2, oni idu odmah na onu tablu i to drugačije funkcioniše kod njih. Ja tek treba da dođem, ja sam daleko iza toga. A treća stvar je opuštanje očiju, koje isto vežbe postoje za to, jer sam shvatio da džaba ti da radiš vežbe za vid kad tebi oči nisu opuštene. I ne daj Bože da ti titra. Titra ti oko, znači ti si daleko od ikakve vežbe. Znači prvo moraš da središ to i ako vam titraju oči, obavezno da radite vežbe opuštanje. Imali dioptriju ili nemali. Znači to je obavezno za sve. A svi koji blenu u kompjutere, oni imaju, a to danas svi rade, ili 99,99% ljudi, onda oni moraju da rade te vežbe, ne bili to sprečavali i prekidali rad i vežbali to i dobro će im doneti. Meni jeste dobro donelo, znači samo te vežbe opuštanja su korisne, ono, maksimum. Samo prosto čovjek treba da uđe u tu rutinu, da vežba, da hoće i tako dalje, što malo je onako nama ljudima teže, ali ajde. I posle tog nekog vežbanja, znači kad sam ja krenuo, oslabio sam te, to je stavio slabije naočare i krenuo ja da vežbam, to nisu sad ove naočare, to su neke druge naočare, a pričat ću vam posle kako smo došli do ovih. U drugom jednom videu. I glavna stvar je to što je kolega na poslu primetio da sam se odmakao od kompjutera. Ja sam na početku onako nabio glavu u kompjuter ovako, jer nisam prosto mogao da vidim, to je ogromna razlika, ti dioptrije, malo li je. To jest, pa ni, da, to je 4 dioptrije minus 12, jer sam ja već nosio na prethodnim naočarima minus 11,25. Znači, eto, zato sam rekao ti dioptrije, ajde, nek bude okvirno 3 dioptrije. I ti ne vidiš, ti se mučiš,
i pritisak je veliki. I on je primetio kako sam se ja malo odmakao od ekrana. Ja sam nešto to primetio, ali stalno razmišljam, ma kao tripujem se, nije to to, lažeš samog sebe, ma kao to je glupost. Ja vidim, ja malo bolje vidim kad ono vežbam. Ma kao nije to to. Ma on kaže, jeste, daj vidi, proveri. I ja onda uzmem stvarno jedan metar, ovaj specijalni koji su oni napravili, kojim se to meri, i stvarno primetim, pomerilo se za 2 cm napred. Znate koja je to radost? To ne mogu da vam opišem, to je prosto kao da sam dobio na lutri. Jednostavno, radost do neba, da ti shvatiš da to radi nešto, da ima nekakav pomak, daleko je to još od kraja puta, ali da nešto se desilo, i to posle 2 nedelje, možda 2 nedelje i neki dan. I da se 2 cm pomaklo, a hoću da vam objasnim da na tim višim dioptrijama 1 cm je faktički cela dioptrija. Znači ono 10, 9, to ti je po centimetar. I ti kako pomeriš za centimetar, ti si napredao za jednu celu dioptriju. Možete vi to da shvatite uopšte? To je predivno. To je ono, bukvalno vrhunska stvar. I tu sam se ono obradovo i nisam mogao da verujem. Tu mi je prvi pomak, ono, rekao sam, ma da li ovo radi, ma da li, ali nema veze, vežbaj ti ovo, pa možda i ne radi, ali nema veze, ajde, možda nešto i bude. Vežbaj ti samo. E, bukvalno time sam se vodio. I posle toga, znači, je trebalo da oslabim još naočare, to ću vam pričati u sledećem videu. Ali šta hoću da vam kažem, ovaj, samo da vidim ovde šta sam napisao, u zaključku, da. Zaključak. E, moraš da osetiš nelagodu. Da bi napredao u bilo čemu, ti moraš da osjećaš nelagodu. Ne možeš ti da ti bude sve potaman i da ti napreduješ za bilo šta, ne samo u ovoj situaciji, za oči. Znači ono kad kažu van zone komfora i tako dalje, to je 100% tačno. I to sam ja osetio. I još plus disciplina na to, znači da vežbaš ti konstantno iz dana u dan, iz dana u dan, iz dana u dan, iz dana u dan, da ti to drndaš, po 1000 miliona puta, da ja na to kanapčetu ispružim ga, pa približi, pa odalji, pa približi, pa odalji, pa približi, pa odalji. Ja to radim hiljade puta, ko zna koliko sam to puta uradio. Da bi mozak navikao da mu to bude nova stvarnost. Znači ono što vidim kako treba da vidi i ovo što je udaljeno, što je blizu, što je udaljeno. Ali dobro, to ćemo u drugom priliku. Jel me razumete? Znači, prosto da vežbam pre posla, kući. Da vežbam na poslu i da vežbam posle posla. Znači, non stop vežbam, ja ko šta radi, samo vežbam po ceo dan. Razumete vi to? I to je poenta. Ne možeš očekivati nešto da se desi ako nisi odlučno krenuo. I kad budem spustio do kraja, jer ne sme da se ide, na primjer, dođem do -1, -2 i kažem, evo, to meni dovoljno, tako su mi rekli tamo na radionici, moraš da ideš do kraja. Znači, nema ovaj zezanja, jer će se onda poremetiti, što verujem i da hoće. Znači, cepamo do kraja pa ćemo da vidimo. Ja se nadam da se neće vraćati, oni tvrde da neće, nikad se ne zna, ali, znači, znam put i drmam tamo. Znači, idem, drmam, dok ne izdrmam to sve i da sve ne posložim kako treba. I kad spustim do kraja, onda kad budem imao, što bi rekli, čagu, odnosno ići ću kod optičara ponovo, napravit ću test i onda ćemo staviti jedan test ovaj prethodni, kad sam imao -12, jedan test kad nemam više uopšte, čekajte samo ovako, znači tu jedan, ovde drugi, i kako to bude bilo 2, 1, 2, paf, i onda molim lepo. Ali što kaže jedan moj kolega, distanca ne laže, odnosno daljina ne laže, ili vidiš na to ili ne vidiš. Znači, prosto jednostavno, vrlo lako će se to utvrditi. Ali, hoću da kažem, moguće, istina je, pomak je, a to nije šala. A to nije šala. Jer su mi rekli, ne, to nije moguće. Od uvek sam to slušao. I nikad niko nije rekao, da, može nešto vežbama da se uradi. Može. I to ću dokazivati sopstvenim životom.